sa ženom i dvoje dece. Žive u maloj kolibi na kraju velike šume. Bili su jako siromašni. Često ni hleba nisu dovoljno imali. A žena je bila maćeha deci, dečaku i devojčici. Dečak se zvao Ivica, a devojčica Marica. Zemljom je vladala glad. Nesretni drvosečar jedva je prehranjivao svoju porodicu. Jedne večeri, kad ni hleba nisu više imali, žena rekla:
snežno bela ptica, ne plašeći ih se nimalo, mašući krilima. Pozvala decu za sobom. Išli su tako Ivica i Marica sa pticom, sve dok ne stiguše do nekakve male kuće i zastadoše zadivljeni. Gle čuda, kućica beže, sva napravljena od medenjaka, marcipana, čokolade. Deca podeše grickati od svega pomalo, a nekakav glas reče: ko mi kuću moju dira, ko mi ne da mira. Ivica i Marica odgovoriš: vetar ludi, što iz gore gudi, on ti kuću dira, on ti ne da mira. I nastaviše se gostiti. Na kućici se otvore vrata i na njima se pojavi nekakva starica pogurena kresuba. Ona reče kreštavim glasom: dobra moja dečita, samo vi ručkajte, uđite u kuću, daće vama baka još kolačića. Deca poslušaše staricu. Ona ih nahrani i mlekom napoji i u bele krevetiće na spavanje odvede. Samo to nije bila nikakva dobra baka. Bila je to zla veštica koja je volela mamiti decu sebi, da ih može zatvoriti u svoju kućicu od kolača. Ujutro veštica grubo protrma decu, razbudi ih, Ivicu zatvori u kavez, a Marici naredi: ajde lenjevice, donesi vode, spremi svome bratu doručak. Mora se dobro ugojiti kako bi mogla što brže pojesti. Marica gorko zaplaka, ali je morala poslušati vešticu. Dani su prolazili, Marica je prala, vodu nosila, bratu hranu kuvala. Veštica je svaki dan prilazila kavezu. Pruži prst, Ivice, jesi li se ugojio? Pametni dečak bi kroz rešetke provukao nekakvu tanku kost, a veštica koja nije dobro videla, ljutila se što je dete i dalje mršavo. Najzad izgubi strpljenje i naredi: Marica, naloži veliku vatru, neću više čekati. Jadna Marica opet zaplaka. Plakala, ali nije znala šta da uradi. Nakon nekog vremena veštica joj reče: vidi, je li vatra dovoljno jaka? Želim i hleb da ispečem. Devojčica se doseti: kako mogu vidjeti kad su vrata tako visoko? Glupa gućko, naljuti se veštica, nisu vrata visoko, vidi kako ja mogu pogledati. Isto trena, kad se veštica približila peći i prignula se vratašcima, Marica je svom snagom gurne u vatru, čvrsto priklopi vratašce i zalupi rezu. Tako nestade zle veštice, a Marica pretrči kavezu, oslobodi Ivicu, vičući iz sve glasa: slobodni smo, slobodni, veštica je mrtva. Njihovoj radosti i veselju nije bilo kraja. Nakupili su pune džepove kolača i medenjaka. Pronašli su i vešticino blago, pa i od njega uzeši. Onda požuriši da odu što dalje od veštičine kuće. Začas, začarana šuma se pred njima otvarala i deca začas stigoše